Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinja. Danas ću da mesim nešto lepo, slatko. U pitanju su orasi, baš dosta oraha. Nešto što svi volimo, obično pravimo kad nam dođe zima i padne prvi sneg, a ovo nam zamiriše u kući. Pa ostanete sa mnom i pogledajte. Ovdje imam 300 ml mlakog mleka, 8 g suvog kvasca ili 20-25 g svežeg. I ovdje ću da dodam jednu kašiku ovako šećera. Kašiku 2 brašna ću da stavim. 1 vanilin šećer. Dodat ću, imam ovdje 2 žumanca. Sve dodajem odjedanput. 4 kašike ulja. Malo soli, prstohvat 2. 3 kašike kisele pavlake. I dodat ću oko 30 g kristal šećera. I ovdje dodajem 200 g putera ili margarina, sve zavisi šta koristite. I sad ćemo lepo da umesimo testo, kako je fino, i dodat ću brašno postepeno. Puter je bio na sobnoj temperaturi, tako da je omekšao, da može lepo da se umesi. I sad je potrebno da stavimo testo na radnu površinu. Testo je mekano, fino i treba da nam ostane što mekše. Brašno više neću da dodajem. Samo ću dobro da umesim i da ostavim nekih pola sata da naraste. Testo se više ne lepi za ruke jer ima putera. Evo, testo je fino umešano i ide u vanglicu. Jako je fino testo, mekano. Pokriću folijom i krpom da jedan put raste. Dok testo raste, napravit ću fil. Ovdje imam 400 g mlevenih oraha. I sad ćemo da stavimo ovdje vrelo mleko. Ovdje imam 100 ml. Mleko je vrelo. I dodajem nekih 50 g kristal šećera. 1 vanilin šećer. Promešamo i sad ono 2 belanca koje sam sklonila na početku, njih ćemo da umutimo penasto. Ubacit ćemo ovdje u orahe i sve ćemo lepo da promešamo i dobit ćemo jedan lep fil sa orasima, gdje ćemo posle da filujemo štrudlu. Evo, fil za štrudlu je gotov. Evo kako je fin. Sad kad je testo lepo naraslo, sad ćemo na malo brašna da podelimo. Sad sve zavisi na koliko želimo delova. Ja bih na 3, jer želim da budu ove štrudlice male. I sad samo ovako blago oblikujemo lopticu, ništa ne premešujemo. Sklonimo sa strane i odmah razvučemo. Razvući ću tanko kožu, znači baš skroz tanku, da bi bila onako puna fila, a manje testa, u neki pravougaoni oblik. Evo kako je tanka, skoro providna. I izmerimo koliko nam je ova tepsija, pleh. I sad možemo da filujemo. Štrudla je puno lepša ako se razvuče tanko, jer će ona svakako da naraste. Fil ću da podelim isto na 3 dela. Evo vidite kako se lepo razmazuje ovaj fil, da je baš fin, nije onako čvrst, da ne možete lepo da razmažete. I ne idem skroz do kraja. Ja volim ovako da je lepo oblikujem, da bude lep oblik. I sad krenemo baš od početka, onako, da krenemo da motamo, da pravimo rolat i samo polako. Što tanja štrudla sad, bit će bolja kad se ispeče. Evo kako je fina. I ide u pleh. Skroz do kraja. Pa ćemo da stavljamo ovdje još 2. Ova je najmanja, nju ću da stavim u sredinu.
I ova treća. Ja ih pečem na 180 stepeni, nekih 40 do 45 minuta, ali gledam da dobiju lepu boju, stavim papir ako vidim da će da potamne previše. I sad ću da ih pustim ovako nekih 15 minuta da malo narastu. Ja sam ovdje otopila jednu malu kockicu putera i jedno žumance. Probajte, mnogo je lepa štrudla kad se sa ovim ovako premaže i ispeče. A rerna se već zagrejala, tako da ide na pečenje maksimum do 45 minuta. S tim da ću ja papir da je stavim čim porumeni. I obavezno pre pečenja, da ne bi ispucala, najbolje je da se izbocka. Evo, štrudla je gotova. Tako je mekana i fina, vidite. Predivna. I sad je potrebno, ja sam sklonila jednu kockicu putera, ovako samo malo da je stavimo. I da se prohladi, a onda ćemo da isečemo. Štrudla se prohladila, kao što vidite, meka je kao duša. Neverovatno kako je mekana. I sad, pošto ona nije mnogo slatka, možemo malo prah šećera da stavimo, ali ovako blago. Pa ćemo da isečemo. Evo sad ćemo da vidimo kakva je ona unutra. Joj, pa ovo je jedna lepota. Evo kako ona izgleda. Puno je fila. To je najbitnije da se orasi baš osete. A testo je predivno, verujte mi. Ovako mekana štrudla. Evo kako ona fina. Joj, kao duša. Ja volim štrudle kad ima više fila, manje testa, kao i ona prethodna sa makom, tako da vam predlažem da pravite ovako tanke korice. Prava jedna božićna štrudlica koju može svako da napravi i da se fino zasladimo. Ona isto što duže stoji, ona je sve lepša. Testo je sutra isto predivno i ovako mekano, da znate, jer je stvarno testo fantastično. Evo kako štrudla lepo izgleda i kako je ona mekana. Kao što vidite, stvarno je predivno, predivno testo. Mislim da mi nikad stvarno bolja nije ispala. Ovo testo je predivno, pogotovo za štrudu sa orasima. Totalno su drugačiji sastojci nego kad radimo štrudlu sa makom, kao što ste vidjeli. Jedan savršen recept, ja kažem zimska čarolija. Ja obično pravim zimi kad nam pada sneg. Tako je ukusna, uopšte nije slatka, tako da slobodno možete da dodate prah šećera onako po želji. Ja se nadam da ćete da probate ovaj recept. Predobra štrudla, stvarno. Meni nikad bolja nije ispala, iskreno. Eto, ja se nadam da ćete da probate. Pišite mi u komentarima i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.